Inače, pored svog redovnog bibliotečkog posla, ja izuzetno volim da ispratim svaku bitnu godišnjicu naših srpskih umetnika iz bilo koje oblasti umetnosti. I naravno, kao što je akademik i sam rekao, gledam da to bude nešto što je autentično za naše krajeve i okolinu Niša. Tako je prošle godine priređena ova izložba o poznatom muzičkom umetniku i pedagogu Borivoju Popoviću, koji svakako, koliko sam god proučavala literaturu pripremajući izložbu, shvatila sam da je nedovoljno proučen na našim prostorima, što me je na neki način dodatno podstaklo da pripremim nešto od toga. Nažalost, pored velike želje Zavičajnog muzeja u Pirotu da mi pomognu potrazi za nekom literaturom ili nekom dokumentacijom, nažalost, ni oni nisu imali mnogo toga. Ono što jesam saznala jeste da je celokupna zaostavština profesora Popovića dodeljena od strane njegove ćerke Nevene Popović niže muzičkoj školi u Grodskoj. Tako da je Pirot ostao bez te dragocene dokumentacije, ali počeli smo da prikupljamo nešto o njemu i nadam se da tu nećemo stati svi mi koji volimo da sačuvamo autentičnost bilo kog kraja. Tako da je prikupljena građa i sama izložba koncipirana da predstavi jedan biografski put umetnika, znači od osnovnih biografskih podataka do praćenja njegovog pedagoškog, umetničkog rada. I ono što sam htela, u stvari, najviše sam htela da ga vežem za ovaj kraj. I tako da sam prikupila ono što sve postoji u okviru jugoslovenskih kortih svečanosti, gde je on svakako zauzeo značajno mesto. Naravno, bitno je i to i lepo je, sam grad Pirot mu je 1972. dodelio oktobarsku nagradu, za izuzetan doprinos. Horskim svečanostima 82. je dobio zlatnu značku, ali je on stalno bio prisutan u različitim žirijima i bilo kojim programskim rešenjima, bilo kojih manifestacija. Lepo je znati da je profesor Borivoje Popović kao pedagog i kao istaknuti profesor, njegova solfeđa i učbenice se izučavaju ne samo kod nas u Srbiji, nego prema nekim podacima i u Rusiji i u Španiji, što je svakako veliki doprinos za samog Borivoja i za nas koji smo ga imali dok je bio plodonosan u svom radu. Naravno, ovo jeste poziv da je, koliko znam, mnogo te dokumentacije postoji u privatnim zbirkama. I možda je ovo dobra prilika da pozovem sve ljude koji su ga poznavali i koji bilo šta imaju o njemu. Ne treba meni, ne treba fakultetu, da to dostave možda Zavičajnoj biblioteci, a oni će moći svakako znati šta sa tim dokumentacijom koju dobijem.